Hvala, dobar dan svima. Pa evo, ime Srpskog atletskog saveza želim prije svega da se zahvalim u kompaniji Comtrade na svim naporima koje je ulagala i koje ulaže da se mladim atletičarima i atletičarkama obezbedi sigurni i pravi uslovi za njihov razvoj. Mi smo sigurni da će i ovo sponzorstvo sada pomoći Adrijani Vilagoš da i u buduće ostvaruje odlične rezultate i da nas obraduje sa još nekim medaljama. Hvala vam. Pa, dobar dan svima. Tanja, hvala ti. Suštinski, kao što već godinama Comtrade radi, ulaganje u sport je jedna od zaista veoma važnih aspekata naše CSR čitave politike, pri čemu atletika ima zaista posebno mesto, zato što, kao što vjerojatno znate, predsjednik kompanije je bivši atletičar, čak šampion u skoku u vis, i kao bivši sportista naravno da inklinira sport u kome je ponikao i time atletika ima definitivno prioritet u odnosu na sve ostale stvari. Comtrade je zaista društveno odgovorna organizacija koja se ističe i od ekoloških aspekata, od potpuno sad nekih novih obnovljivih izvora energije, ali ono u čemu zaista vidimo svoju neku misiju jeste podrška sportu, a kažem, unutar sportova atletika definitivno ima daleko najveći prioritet. Mi smo veoma zadovoljni što imamo priliku da sad podržimo jednu toliko perspektivnu mladu osobu i da joj omogućimo uslove i za trening i za napredovanje, tako da ja zaista očekujem da ovo bude na veliko, pre svega, zadovoljstvo i sreću svih nas i naravno želim Adrijani sve najbolje u sljedećim danima koji dolaze. Već takmičenje u 21. i 22. u 22. i 23. su interesantne, gde, kao što je Tanja rekla, imamo i te neke bonusne skale koje predviđaju različite nagrade za Adrijanu, tako da, eto, radujemo se. Hvala. Dobar dan svima. Prvo bih htjela da se zahvalim Atletskom savezu Srbije i Comtrade-u za podršku. Ovo mi jako puno znači, da stanu iza mene i da će u budućnosti da zajedno da borimo za dobre rezultate. Ja ću se truditi da se ostvarim što boje rezultate, što mogu, i pa mislim da imam najbolju podršku. Hvala. Adrijana, sponzorski ugovor sa Comtrade-om je potpisan, pa evo, kakav je tvoj osjećaj i koliko ti sve to zapravo znači? Jako sam sretna, jako puno znači, mislim da ovo je jako, jako bitna podrška za mene i nadam se da ćemo dobru saradnju napraviti. Ne možemo da ne pitamo koje su tvoje očekivanja za dalje, evo, mnogi navijači koji vole atletiku bi to volili da znaju. Pa, najveći san mi je da učestvujem na Olimpijadu 2024. u Parizu. I pa, bliži ciljevi ove godine ću imati svjetsko za juniore i prvi seniorski pravo takmičenje evropsko u Minchenu. Ako ću imati normu, onda to ćemo probati i to. S obzirom na sve rekorde koje si srušila, više ništa nije čudno kada si ti u pitanju. Pa, nadam se.
Hvala lepo.